Gospodinu sigurno smeta, gospodin. E bre, moj ne da mi budiš dedu. Glavu ću da ti odšrafim. Izvini, moj brat je malo mlad i nagao čovjek. Mislio na činjenicu da naš deda ima jednu jako retku bolest i ako se naglo probudi, može da mu stane srce i da umre. A vi ne biste htjeli da se to desi, jel tako? Slobodno ovdje. Halo, ljudi. A neko umro, šta je bilo? Jeste, slobodno, izvoli, sedi. Ja, vidiš što ti je slatka mala. Gde si bre, malena? Buci, buci. Kako se zoveš? Neću da ti kažem, ćelavi. Čije je ovo čudo? Babuskerino. Gospodin. Moje, šta hoće? Što ga ne sklonite, pašće nekom na glavu. Jeste, ja sam joj to rekao, ali... Ti zgodave čuti. Neću da pomerim, eto gotovo. Neću. Ovaj čovjek sedi baš ispod. Čiko! Ne!